Samo nas blagodat Božja uči smislu života. U molitvi treba od Boga da ištemo ne da On učini nešto konkretno u vezi sa problemima koji nas muče, da ispuni ova ili ona naša moljenja, jer mi ne znamo volju Božju i ne znamo još uvek smisao nevolja kroz koje prolazimo. Ono što je nama neophodno jeste sam Bog. Boga treba da ištemo u molitvi i njegovu radost, svetlost, smisao života. Za to treba da mu se molimo, da nam daruje sebe. Samo u Bogu, samo u Hristu možemo pronaći onu dimenziju života, blagodareći kojoj on postaje kadar da pobedi smrt, da prođe kroz grob, da iskusi vaskrsenje. I zato ako se molimo Bogu da nas učini dobrim ljudima, a ne shvatamo da nema i da ne može biti nikakve dobrosti bez pobede nad grehom, zlom i smrću, onda su naša moljenja besmislena. Tu se onda radi o duhovno nezdravom pokušaju da smrt pobedimo sopstvenim sposobnostima i naporima. Mi ne možemo postati dobri i uopšte ne može biti ničeg dobrog ako nas na kraju svih naših životnih trudova čeka grob i ako nema nade na vaskrsenje. A tu nadu ne mogu da nam daju ni razum, ni um, ni filozofija, niti sva mudrost ovoga sveta, već isključivo blagodat Božija. Samo blagodat može da nas tome nauči. Ali mi sami svojim snagama i trudovima ne možemo zadobiti blagodat Božiju. Bog nju daruje onima koji je ištu svim svojim bićem. Zato treba da se molimo Bogu da nam daruje svoju spasonosnu blagodat. Ono što treba da činimo jeste pokajanje i pokajnička molitva koja ishodi iz dubina duše, koja je potrebno spasenje od Boga živoga. Takvom molitvom započinje naš lični zavet sa Bogom, naš put ka spasenju. Iz duhovničkih pouka mitropolita Limasolskog Atanasija, arhimandrita Emilijana Vafidisa, arhimandrita Varnave Jagua i arhimandrita Andreja Konanosa.